Marija Gulić je noćas je doživjela pomračenje zbog ponašanja svoje ćerke Miljane i njenog odnosa sa Lazarom Čolićem Zolom, pa je odlučila da napusti reality i ode kući. Marija je saopštila Miljani ove vesti uz objašnjenje, a kako je istakla, sa njom ide i Nenad Matanović Bebica. Pare sam zaradila, idem kući da se lečim, u program više ne idem. Nenad izlazi sa mnom, igraj reality sa Mićom i Zoricom, idem kod Tijane i Ane. Mučili ste mi se, ne mogu više da vas gledam, ni tebe, ni njega. Moj rođendan ovde neće da se slavi, ako ne izađem do subote, flaša vina ovde za mene. On neće da proviri za moj rođendan. Sve što Siniša bude spremio, neka slave oni napolju u moje ime rođendan. Kraj, pričala je Marija. Miljana je sve vreme bila u šoku i slušala majku, a samo je nekoliko puta panično prokomentarisala da ne razume razlog zbog kojeg Marija želi da ide kući. Da li će Kulićeva zaista otići i na koji način planira da to uradi, budući da će ostati bez honorara ukoliko samo inicijativno napusti Belu kuću, ostaje nam da vidimo.